До встречи, дорогой Александр. Всего доброго. И знаешь, что это значит? До видения, дорогой Александр. Све добро ти желим. Да ли ви намерно нервирате поедине на Твиттеру? Или то некад намерно радите? Да. To me interesuje i sljedeće pitanje me interesuje. Jako volite da se slikate, da postavljate na Facebook. Jeste li pomalo narcis? Kako? Ali ono umereno. Jeste li nisam narcis? Umereno, ne. Neumereno. Pa ne bih se bavio muzikom, ne bih se uopšte izlazio u javnost. Ljudi koji nemaju tu osobinu, oni lepo sede kod kuće mirno i vi za njih ne znate. Iako su oni veći genijalci od nas koji se trpamo u javnost. Tabloid, nedeljom u 2 na RTV u 1.